Nihade, dadni li tebi teta kad god da pojačiš? Nisam nisko. Ne bi ti dao ni da sisku. Što? Djete dat konja. Slomiš rada, odgovara za tebe. Šta ti misliš, žalvo, ne bi umio jahat? Ne bi se ti umio ni popijeta kamol jahat. Hajde, ušta ćemo da ću ga ja sad uđa. Ti? Ja. Valak ga ti uđeš, ješ ja ću ga jebat. Važi. Ibrahime, evo ni jahat zadirkuje u konja. Šta tu radiš, ajvan ujede? Šta stavo?